Dobro večer, dobrodošli na još jednu tribinu u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komačić, u kojoj ćemo, Jelena Jokanović i ja, da pričamo, ja sam Ivana Damjanović, ovde po liniji toga što sam ljubitelj urban fantasy i knjiga i Shinon Maguire, u kojoj ćemo da pričamo danas. Večeras. Prepisala je za sve urban fantasy stvari. Tako je, pošto smo mi ono, dežurne, nadležne za sve stvari koje imaju veze s urban fantasy. I onda ćemo večeras malo da pričamo o tome ko je ova osoba, zašto je ona toliko bitna i šta se ona radi u životu, a radi vrlo razne stvari i radi ih vrlo efikasno, toliko efikasno da svaku normalnu osobu zaboli glava i oseti se jako inferiorno. Izuzetno inferiorno. I ona se i sama zeza, ja sam imala najbolju namjeru da dam dobar primjer i pričam s maskom, ali to se očigledno neće desiti. Gledajte, dovoljno smo ljudi od publike, imamo... Da, ok. Poštujemo epidemiološke mere, manje ili više. Žena koja se rodila 1978. godine, znači to je negde kao mi, plus minus, i koja je za to vreme, za razliku od nas, napisala 37 romana pod jednim imenom, pa još 11 romana pod drugim imenom, pa onda na sve to još 207 priča i vrlo kvarno u svojoj bibliografiji na sajtu nije numerisala to lepo, nego sam morala da kopiram i numerišem zato što nije bilo šanse da prebrojim, umorila sam se scrollujući kroz njenu bibliografiju. I to je sve podeljeno uglavnom u raznorazne serijale. Poslednju knjigu koju je napisala i za koju je dobila i neke nagrade, mada ne ove najvažnije, najglavnije žanrovske nagrade, je napisala kao onako stand-alone roman, rekla da će to da bude taj jedan samo, onda se naravno ispostavilo će da bude bar još jedan, a onda se ispostavilo će iz toga da izađe još jedna knjiga, onako po stramce, što se kaže. Knjiga iz knjige. U svakom slučaju, mislim, ona je verovatno najproduktivnija spisateljica koja je trenutno radi. Da, i jedno već par godina. Godinu sigurno, a vjerojatno i ranije, radi vrlo i efikasno i za Marvel. Ona piše Ghost Spider, to je Spider-Gwen, novi serijal. I pisala i dosta, piše i onu Fearless antologiju, što su Marvel super heroine, jel te, Captain Marvel, Storm i, ako se ja ne varam, Invisible Woman su glavni. I to je već nekom 14. broju. Invisible Woman su Storm. Da, su Storm. One su glavne, pojavljaju se drugi, to je već nekom četvrtom, to je Fearless. I na nekom četvrtom je, 14. već, ja mislim, broju, i ona je pisala dosta njih, uglavnom su različite autorke, ona je pojavljuju dosta njih, i pisala je i Amazing Nightcrawlera, i ako se ne varam, X-Men Black Mystic. I pisala nešto zove Velveteen, što isto ja mislim strip, ali ne znam šta. Velveteen. Mhm. E, to nemam pojmeta, isto strip, ne znam, ali za Marvel nije, to sam iskupala po internetima. Ja znam za Marvelove, za ovo, za to ne znam. Da, za Marvel radi, ja isto mislim već par godina kao pisac. I ima i čak jedan young adult roman koji je u Alien univerzumu, koji se zove Echo, i to ja mislim nešto vrlo skoro izašlo. Tako da žena sedi i piše po, ne znam, 100 sati dnevno, i nikom nije jasno kako to štancuje, pošto štancuje, ja mislim, najmanje dve, a češće četiri knjige na godinu dana. I ajde na stranu što to tako štancuje, nego što su to sve, i doći ćemo sad vrlo brzo na to, sve su serijali. Neki od tih serijala su baš jako dugi i baš dugo izlaze. I ja uopšte ne znam... 15 godina. I ne samo da ne znam kako ona to piše tim tempom, nego kako uspeva da se snađe u tome. I ja svaki put kad razmišljam o tome, ja nju zamišljam onako kao usred neke paukove mreže, ono, u sobi u kojoj su po svim zidovima polepljene, ono, scenoslidi svih tih serijala i šta je gde bilo i koja kome šta. Ali eto, ona se u tome i dalje snalazi, još nije ništa dramatično omršila, ono, koje boje heroina ima oči i tako dalje, to, ono što se meni jako dopalo u jednom njenom, ali to sam sad ponovo tražila i nisam uspela nađem, u jednom svom intervju, kad su ju pitali, pa dobro, ajde kao što toliko pišeš, kako fizički to izvodiš, i tu se ona zezala da, ne znam, krade san od svojih klonova u paralelnim dimenzijama, ali kao, odakle ti motivacija da toliko pišeš, ono što je ona odgovorila, kao, pa eto, setim se da treba platim račune, pa naprasno dobijem inspiraciju i motivaciju za toliko pisanje. I sad, ona je, da se vratimo, da krenemo od tih silnih serijala milion,
ono što je nju kao proslavilo i na neki način tu kažem, ubacilo u tu urban fantasy priču i zbog čega je postala verovatno jedna od najvoljenijih autorki je October Day serial, koji je počeo knjigom Rosemary and Rue, i to je jedna mnogo čudna knjiga, ja ne, mislim, kada je reč o žanru. I ne znam da li ti imaš isto takav utisak, jako je mračna. Počne jako depresivno, da. Počne izuzetno, izuzetno depresivno. Dobro, kasnije to ode u tralala, tralala, tralala. Ali ne ode u prvoj knjizi u tralala. Ne, ne, ne. Prva knjiga se i završava prilično depresivno, koliko se ja toga sećam. E, onda joj je neko... I sad, ali to je dosta čudno. To, imam jednu divnu paralelu, a to je pilot za Star Trek i ovaj zapravo serija Star Trek koju su snimili. Znači, da imaš neki prvi deo nečega i sad kao to... je izazvalo, je li, neko oduševljenje, onda uzmeš i nastaviš drugom smeru. Potpuno, onako, na 15. stranu. Kao što je Star Trek snimio potpuno drugu seriju u odnosu na, na pilot, tako je zapravo ostatak tog October Day serijala mnogo standardniji, da. Više klišetiziran, urban čini fantasy. Mi se, da, urban fantasy, a Rosemary and Rue baš obećavala da će knjiga da će biti nešto... Pa da će tu istraživati neke zanimljive stvari, ali nekako je sve... I ona, ona najdepresivnija nekako... Zaboravljeno za jedno desetilo. Da. I onda smo prešli na to, ono, lako prepucavanje duhovito sa likovima na ljubavne trouglove i na... Ne znam, stigli smo do 14. knjige koja je izašla relativno skoro. Nije 15. to? Ne, 14. Dobro, 14-15. Poslednji, koliko knjiga se udeje, glavna junakinja, jedno, tri, četiri? Čekaj, udavala se u prošloj, udavala se u pretprošloj, ili u pretprošloj kidnapovala mama? Da. Prošlo je bilo u... A čemu se radi? O čemu se radi? Radi se o tome da u ovome svetu žive vilenjaci. Kao u svakom urban fantasy. Kao u svakom urban fantasy. Svet, povrh sveta. S tim što je ovo uglavnom striktno taj englesko-irski folklor. Ima i ovih, ima dosta i ovih japanskih. I da, ima. Ima onih kuši, ima ovih... Ima i kicune, ima... Ima kicune, ima pasa, ima... Ali dalje ih sve zove ši, jel te vile? Da, svi su vile. Uglavnom su vile. Vile i vilenjaci i to je jedno jako... jedno jako konzervativno i hijerarhijski ustrojeno feudalno društvo, a je sad osim tih koji su vilenjaci, oni tako vole da se povremeno druže i ljubavišu sa ljudima, pa onda iz toga ispadnu changelings, ono, poluvilenjaci, koji nemaju nikakva prava. Da, i kod nje su changelings, ne ono, vilenska deca koja su ostavljena kad ukradu tvoju, kod nje su changeling poluvilenjaci i njih možda ubiješ kako god oćeš, jer nisu pravi, tako da ne računaju su ljudi. Pa. Ne računaju se ljudi. Mislim u vilenjake. Pošto vilenjaci su ljudi, ne računaju u ljude. I sad, pošto ona tako, taj neki polutan i polutanka i radi kao privatni detektiv i radi kao vitez u službi... Lokalnog feodalnog, lokalnog vilenjačkog lorda. Jeste. I onda se razne stvari događaju i serija počinje time što nju eto tako pretvore u Šarana. U Šarana, na godina. Šta u Šarana? Šarana. Koji Šarana? U Šarana. U Jezercu. Da, u Jezercetu. I provede 15 godina u Jezercetu. Umeđu vremenu je čerka poraste. Da, imala je čerku i muža. Oženi. Muž se preženio, čerka I onda ona posle tako tih 15 godina spontano izađe. Marketu, da. Iz Jezerceta i kao život je se ono srušio, sva je u depresiji. I onda se razne stvari događaju. I onda se desi ubistvo. I onda posle tako, na kraju, u 15. knjizi je ona već heroj, hero of the realm, svi obožava, ima čitavu svitu, udaje se već 5 knjiga, svega ima, ali dođeš dotle. Da, ali dođeš dotle i onako, i sad, ajde, to što... Kako je nisu upecali dok je bila tepa? Pa zato što to su ukrasni Šareni, pretvorili su ukrasnog Šareni. U nekom parku u San Francisco, koji svaki urban fantasy, sve se tačno kaže gde je, ono, mislim da bi ja sam da me spuste u San Francisco mogla da nađem ulice, koliko se to ponavlja. Pa ima park u San Francisco, ima jezerce sa dekorativnim šarnima, pa tu je ona plivala. Da. Eto. I ja tvrdim kako stvari stoji, kako taj serijal odmiče, ali neću da spoilujem, tako da čitajte tih 14 knjiga, eventualno 15. Ja mislim da će se taj serijal na kraju završiti tako što će ona se vrati u to jezerce, jer ja drugi kraj ne vidim. Ali, mislim, ono što se mora reći za ovaj serijal, za razliku od
mnogih drugih uspešnih serijala, on nije baš na taj fazu. Mislim, jeste ona dalje najbolja, najfantastičnija i kao uvek tim serijalima imate problem sa progresivnim napretkom i onako da postane toliko fantastičan da je to centar univerzuma. Ali s druge strane, u mnogim urban fantasy serijalima imamo našu glavnu junakinju i sve ostale žene su nekako veštice. Da. I užasne su, i ovaj, a ona je jedina tu svetli primjer, ona je jedina drugačija od svih ostalih devojaka. Nije kao druge devojke. Nije kao druge devojke, da. Ovde to baš nije tako, ima i dobrih ženskih likova, ona je vrlo, ono, kako da kažemo, socijalno-politički svesna, ima tu LGBT likova. Znači, e, da, to je jedna od stvari opet zbog kojih je možda ona u ovom, ajde, u ovom trenutku, u ovom nekom doslovno, periodu, da. Ovaj, isto ide, da kažem da je na istoj liniji na kojoj je i fandom za ovu vrstu fantastike, zato što stvarno u njenim knjigama su likovi vrlo šarenoliki, mislim u svakom pogledu i po seksualnim orijentacijama i ovako i onako, i to je sve tretira kao prosto to je tako. Da, nema. Znači nema neke elaboracije. Da, nije neka pouka decu šta smo naučili, ovaj, nego jednostavno eto to tako i to je onako poprično lepo ubačeno. Da, ovaj, to se mora da ti priznam. Ona je jedna od autora koji to ovako dosta smisleno radi. Znači da ne deluje nalepljeno i da ne deluje da je samo sebi svrha, nego da prosto zaista deluje kao da prosto opisuje svet takav kakav on postoji. Da, mislim, i takođe i ono što, na primjer, izvešta ona rekla, ovaj, nema seksualnog nasilja, to jest na njenom heroinom, pošto u velikom broju urban fantasy onda našu heroinu neko siluje, pa onda je ona postala jača zbog toga. To je ono kao tropa. Onda je rekla da niko nekad neće silovati Tobi, Tobi udara u maljem u glavu, boduje nožem, probade je mačem. Mislim da su je rasporili jedno pet puta. Ali nisu silovali. Ali niko nije silovao. Tako da, ovaj, da, inače umeđu vremenu je ona otkrila da može da se regeneriše, tako da se dešava da je neko ono probode nožem, onda ovaj, ona, kičmu, ono, ona toliko brzo ovaj, zaraste da ne može da izvadi nož ovaj, iz sebe i tako. Znači, ko naklati na drugu, da. I sprema se neki ono red wedding, pošto cela ova poslednja knjiga je u fazoru kuka šta da obuče za venčanje, kad će svako završi ovaj, raskrvavljena ovaj, na neki način, jer će neko da je... Ovaj, ja ne očekujem da će to završi ikada. Da, kako je krenulo. E, to je, znači, to je taj jedan, da kažem, možda najstariji serijal. Onda je nastavila, onda je krenula da piše drugi serijal koji se zove Encrypted i koji ja mislim da je ona počela da piše da bi mogla svoje hobije i stvari koje su u njoj zabavne da istražuje uzduž i popreko Amerike, u stvari. Zato što je postavka takva da je to, ajde, porodica koja živi u dubokoj tajnosti i teškoj paranoji, bavi se poručavanjem i pomaganjem tih kao raznoraznih natprirodnih bića. Natprirodnih bića, koje oni da to zovu inkriptidi, ali da, kriptidi. Kao kriptidi. Ali oni štite te, oni su nešto kao ovaj nesrećnik iz Fantastičnih zveri. Aha, i proučavaju i štite ovaj, sve. Salamanderska mandar. To su oni. Samo familija koja je naružena do zuba. Da. Bombama i tako. To a pošto su... ih jure jezuiti ili tako već neko. Vitezovi Svetog Đorđa. Dobro. Koji su se zavetovali da će ubijati sve kriptide na koje najđu, iako su oni fini i samo žele da žive. Jeste. E, ovaj, onda oni žive u ono, duboko ilegali i užasno su paranoični. I sad, zašto kažem da ona to napravila da bi mogla da se zeza i da istražuje, da ima razlog u stvari da istražuje razne stvari, što onda recimo njihova deca sva treba da budu super borbeno utrenirana, ali ne smiju da treniraju borilačke veštine zato što to već može nekome da upali negde lampicu. I onda ima jedna tako koja vežba na trapezu, jedna koja je ono ballroom dancer, da, igra, profesionalna plesačica. I tako, razno razne stvari, znači, i jedna je igrala ovaj roller derby. Roller derby, da. I onda tako, u stvari, ona u svakoj knjizi, ili skoro u svakoj knjizi tog serijala, ima to, u stvari, neko istraživanje tih razno raznih američkih subkultura. Znači, to profesionalnog plesa i tih takmičenja, onda karnevala i tako dalje, i tako dalje, i tako, i roller derbija. Tako da sam ja zaključila da, u stvari, ono, kao ona tu negdje super našla sebi... Da, i mislim, zanimljive su ti njene tumačenje ti razi mitoloških stvorenja, pošto mislim, po njoj eno, meduze i dan danas žive među ljudima, jel te samo nose perike preko zmija. Ima i sve ona razradila, ima i čitav enciklopediju kako žive, s čime se hrane, kako se razmnožavaju, sve to ima ovaj. I zmajevi, i zmajice, i sve. To mi, apsolutno ne znam kako se razmnožavaju. Ne znam. Pošto su zmajice, ovaj, zmajevi su zmajevi, a oni su fazonu dostali priču o princezama koje zarobe zmajevi nastane na osnovu toga što je to vrsta kod koje je polni dimorfizam užasno izražen, tako da su muški zmajevi zmajevi od 100 tona, a ženski zmajevi su prelepe žene ove veličine. E sad, ja ne znam ko tu leže jaja.
Da, ne, neka, jaja se pojavljuju. Jaja se pojavljuju, one čuvaju ta jaja. Kako tu, ja to ne... Kako to tehnički... Izgleda jaja. Da, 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 taj deo, da, ima, ovaj, pošto se tu svašta dešava sa tim ovaj, kriptidima i sa ljudima i kriptidima i svašta nešto, neke od tih ovaj, stvari su svarljivije od drugih, ovaj, zavisi od... Ali, bomi, to je dotrebalo do 11. Sad će da izađe 11. 11. Ja sam, moram priznam, odustala negdje na 6. jer su mi bili... Suviše, samo je ta familija pametna, svi su ostali glupi, ovaj, tako da, eto, nisam mogla. Ivan ima mnogo jači stomak od mene. Ivan ima mnogo jači obsesivno-kompulsivni poremeć. Nisam saznala ko leži na jema. Nisam ni ja saznala, sve sam pročitala, tako da, ne, otišli smo posle od Zmajeva ka Osama iz druge dimenzije. Da. I prirodno. Mislim, zanimljive su ti kriptidi, ali onako meni je to malo slabi serijal. I onda serijal u taj isti svet je smešten još jedan serijal koji se zove Ghost Rose, koji ja nisam čitala. E, to sam ja čitala. E. Ghost Rose je, pošto, kao što rekao smo, postoje i duhovi. I onda u Ghost Rose je glavni junak ovaj, Hitchhiker Ghost, to je devojka koji je neki tip, jel te, pokupio na putu i ubio, i onda ona hitchhikeuje po putu i kao duhovi uzimaju... toplotu i energiju od ljudi, tako što provede neko vreme s tobom i malo ti se energije, ne suviše, ali dovoljno da se zgreje, kao. I onda nastavi dalje. I ono tako hitchhikeuje po celoj Americi i u prvoj knjizi u principu se obračuna sa, jel te, svojim ubicom. I onda ispada ona je u stvari tetka ovima iz ove familije, deci ove familije iz Kriptida. Kako im je tetka, tačno ne znam, valjda... To je negde objašnjeno u nekoj fusnoti, ali ovaj... E, i onda ona tako sve na vreme se pojavi i radi svoje ghostly stuff, ono. I rešava nepravde. Ima tu jako zanimljivih ideja, te road witches, koje kao, su kao veštice koje su vezane za puteve i funkcionišu na putevima i oko puteva. Ima zanimljivih ideja, ali... Onako, pročitaš, zaboraviš. Dobro. Ima Wayward Children? Da, to je njen young adult. I to je počelo sa jednom. To je I tu jednu sam ja pročitala. Ta je dobila i nagrade. Bravo. Mm-hmm. Ta je dobila i nagrade. I onda je nastavila priče o sporednim likovima iz tog jednog romana. Druga knjiga se odnosi na ove dve sestre. I u principu... To je stiglo do šeste. To je stiglo do šeste. Do šeste. I u principu je radi taj Home for Wayward Children, jel te? Jeste. Ona se bavi decom, kao svim onim, šta se dešava sa onom decom koji se njenim romanima propadnu u paralelni svet, u vilin zemlju. Šta se dešava kad se ona vrate? Šta se dešava kad se ovi nesrećici vrate iz Narnije? E, pa uglavnom sva ta deca budu ono, da izvinete, u glavu malo. I onda ih pre ili kasnije roditelji dovedu u taj dom da ih kao malo oporave. I sva ta deca, u principu, mislim, ja mislim da je to knjiga koja roditeljima jako teško za čitanje, bar meni bilo da sam roditelj, jer su sva ta deca koja su u principu bila tako, nestala se onog dana iz kreveta, i onda su se vratila posle 10 godina i sve što hoće da se vrate u taj svoj drugi svijet. I ništa ih ne interesuje, roditelji su očajni, ali tu dovedu. I ovi su u fazonu da ih nauče kao da funkcioniš u svetu, ali u principu, gotovo svi romani su kako da se oni vrate nazad u to odakle su došli. To zvuči zanimljivo, jer ne je dobro. Pa jeste, jeste. Zanimljivo, ali sad, mislim, generalno svijetu... se ne istražuje, to je odnos kako se to utiče, recimo, na tu porodicu. Ne, roditelji su uopšte, vrlo je pravo deteta da izabere svoj život i da roditelje, otprilike kaže roditeljima, izlazi iz moj života, ne zanimate me, mene zanima ovo. Mislim, vrlo oceca roditelji cele priče. I dobro, roditelji, neke deca su problematični, ali drugi su pak, jednostavno dete nestalo, vratilo se i totalno promenjeno, ne znaju šta će ljudi, ali kao, koga briga, ćao, doviđenja, pustite dete živi svoj život. I mislim, interesantno je jedan koncept i paralelni svetovi, jer svi ti svetovi nisu tako, neki su ono klasična bili zemlja, ali neki su ova glavna junakinja bila u svetu koji je kao svet smrti, gde je otprilike sve crno-belo i gde je ona stajala ko statua satima i ona i dalje možda to i nepamitno ko statua, dok ne prođe kralj ovaj podzemnog carstva da je po Milki po kosi, mislim onako... Mi je malo jezivo. Ove dve su upale u gotski horor, da je jedna bila ovaj vampirova nevesta, a druga bila ovaj asistent doktora Frankenstein. Mislim, to nisu kao lepi svetovi, ali su oni svi se tamo, pošto tamo upali sa 5 godina, to je njihov svetov, žele da se tamo vrate. I, kažem, to se sad otrlo do nekog 6. Ovaj, nastavka i u principu je dobro, ona kao, za kao young adult, verujem da ono gnjevnim tinejdžerima koji su u zonu, nemaš ti meni šta da govoriš, kao ćeš da si živi svoj život i je poprilično dobro. Kad se vrate su ostali u među vremenu ili se vraćaju na isti... Kako koji, kako gde, koji, pošto se u tim svetovima različito teče vreme. Različito teče vreme. Neki se vrate mnogo stariji, neki se vrate ovaj, isti, neki se vrate...
I, mislim, pošto ona vrlo inkluzivna, jedan, na primjer, dečko se vratio, to jest, on je trans dečko, i njemu su tamo, pošto kad su ga odveli u Vilin carstvo, bio devojčica, oblačili su ga u princezu, i kad je on rekao, ali ja sam muško, onda su oni rekli, baš napad. I vratili ga u naš svet. Jer kao, treba im princeza, treba im princeza, ne interesuje ih muško. Ovaj. Da. Tako da ima, ima ono kao, raznih ovih zanimljivih priča, to onako, dobar, dobar jedan da ocerio. I vod već na šest, treba da bude jedna. Da, to je to inače refren, trebalo je da bude jedna i onda ovaj, nekako naprasno da. Nastane 11. I ima indexing, to su dve knjige, u stvari novela, recimo. I, i meni se čini da će to ostati tako da je ono tu izgubila interesovanje. To su kao neka... Likovi iz bajke likovi žive iz bajki, svetu. Da. A pritom kao tako ti upadneš u bajku i to je onda katastrofa zato što ta bajka proizvodi onda katastrofu u stvarnosti. Da, likovi iz bajke žive u našem svetu jer kao bajke su u stvari trope, to jest neke ono primalne priče koje pokušavaju stalno da se dese. I tako ako imaš situaciju gde, ne znam, imaš maćehu i tri sestre, nekako će jedno od njih postati pepeljuga jer pepeljuga želi da se desi u stvarnosti. I onda tu ljudi završe mrtvi vrlo često. I onda oni svi koji su likovi iz bajke, koji su ostali bez porodica zato što se desilo nešto užasno, imamo Snežanu, imamo zlu sestru koja je otrovala celu familiju. Imamo ovaj, šta beše još ono? Ima bi ima onaj... Onaj mali, onaj jel što popravlja da, buća, cipele, cipele. Ima i ovaj prulaš iz ovoga. I ti si ljudi su tako upali u te bajke, bajke su obozir za život i život i propali, oni sad rade u toj tajnoj organizaciji koja pokušava da se, koja ono, kad dobiju signal, ono, bad signal, bajka je se pojavila ovde, ovde reše stvar. I onako, to isto zabavno. Da, ali ima, ima ona, mislim, stvarno... ima zanimljive ideje. Ima zanimljive ideje i ona zapravo ume jako dobro da piše. Mm-hmm. E sad, problem je u tome što očigledno da se, znači, kada pričamo o urban fantasy-u, tu se očekuje, da kažemo, određena vrsta stila, mm-hmm. sa tim nekim, ono, vrcavim dijalozima i sa tučom i sa dinamikom i, mislim, i sa dinamikom među likovima, gde nisam sigurna koliko ima prostora zapravo za neki... Da se razmišlja, da. Da, da se razmišlja, da stvori neki baš stvarno jako osoben stil, kao što je bila na ivici sa ovom Rosemary and Rue. I sad, ali ima, ima, osim toga, ima genijalnih likova, ima genijalnih fazona, ima u October Day serijalu, mislim, najbolji lik svih, mislim, nije baš svih vremena, ali ono, koja je morska veštica, i onda čak u jednom nastavku je morska veštica koja, na, u, ono, i odu svi čoporativno na karaoke, onda morska veštica peva Poor Unfortunate Souls, mislim, zato što... Zato što je tako. Zato što, zato što da ne. Da. Ovaj, tako. E sad, ima još dva serijala koja ja nisam čitala, koji su pod ovom... Mira Grant. Pod pseudonimom Mira Grant. A to su horror, da. Ono jedno su zombi, zombi apokalipsa. A drugo je neki virus, pandemija. Da, ozbiljno, časna reč. Da. I sad je počelo neki treći koji je o sirenama. O sirenama, a to je, postoji priča. To je priča koja je izašla u horror antologiji. E sad, kojoj slagaću te? Jer se ne sjećam, neko je od onih, da li od Pola Guran što objavljuje one horror antologije na svake godine. E sad, iz koje, nisam sigurna. I to je o sirenama, a to je u stvari priča kako ekspedicija srećno ode ovaj, da snimaju reality TV o sirenama i povedu naravno žene sa sirenskim repovima da one tamo plivaju. Međutim, onda odu neki ono Marian Trench ili šta je, neku užasnu dubinu i onda stvarno nađu sirene. I onda ih sirene sve pojedu. A kak su sirene? Pa sirene su kao oni iz dubina velikih. Sirene su blede, ćelave, imaju oštre zube, imaju kandžetine i komuniciraju onim znakovnim jezikom. I, ovaj, i to je mnogo simpatično, kao i pošto jedan od nesrećnika na brodu je gluv, jeli? I onda on vidi kako oni komuniciraju i on kako pokazuju na njega i nešto pokazuju, onda on ponavlja te znake i pokazuje na sebe i onda ga oni pojedu i onda jedan drugom kaže, zašto on sebe upani pokazuje na sebe viko hrana? Ovaj, tako da, mislim, i onako jezive su horus i onda se to pretvorilo u roman. Ali se to pretvori, to je sad ceo roman, ovaj, o nesrećnoj, mislim, nesrećnoj sve ih pojedu sirene. I na Gudricu je navedeno kao prvi deo. Prvi deo, bit će nečega. Loš. Nečega, nečega, ne znam. Da, uglavnom, pisane sirene, to je uvek plus kod mene, ja volim te sirene koje jedu ljude i ove nisu lepe i ne pevaju. E sad, što ću kažem, ona između ostalog je objašnjavala zašto ona neke stvari radi pod pseudonimom, zato što je napravila to kao ime u žanru urbane fantastike koji je dosta specifičan i onda je bilo u fazonu da kao neće da ljudi čitaju njene knjige koje nisu urbana fantastika zato što imaju neka očekivanja
od toga šta bi ona radila, nego kao da, je htjela da se odmakne. I mada sve manje i manje, i koliko sam shvatila poslednje što je rekla, da će bit će još jedna knjiga pod tim imenom, sad koja, nemam pojma, ne znam nikad je to tačno rekla, ali kao bi sve više i više piše. Pa jer i ovaj Evil Children nije baš urban fantasy. Nije baš urban fantasy, da. A dobro, sad izbacila ovaj Middle Game. I da, i tu smo došli od toga da ona kad ovaj hoće da piše, ume da piše, i prošle godine je objavila taj roman koji je trebalo da ne bude serijal, koji se zove Middle Game, i koji je zapravo jako zanimljiv. Ja sam, nisam sigurna da on zamišljen kao young adult, nije baš klasičan. Ja. Mislim, s jedne strane jeste, ali druge strane baš i nije. Mislim, šta je young adult, tad možemo vidjeti šta je young adult. Da, ali dobro, nije onaj kliše, da kažem, young adult. Nije prelepa heroina spašava svet od opresije tiranskog režima, dok se nje otimaju dva tipa. Ne, nije. Plavica. I ovaj, ta knjiga je zapravo jako dobra. Mislim, ja sam stvarno... Kako ne dobila nešto? Dobila je nešto, ali nije dobila Huga, nije dobila Nebulu, mada je bila nešto blizu. Bila je nominovana ovaj za Huga, sigurno. Da li je Lokusa? Nije. Oh, Bože, sad, To morat ćemo da, nije nam tu ovaj dežurni stručan za sve nagrade. Za sve nagrade, tako ja počnem nakon nevena počnem da ih mešam. Šta je dobilo Lokus, šta je dobilo Nebulu. E, ali njoj se desila stvar, pošto je toliko hiperproduktivna i toliko veštancuje, znači i romana i priča i svega živog. Njoj se desilo jedne godine, ona valjda prva osoba koja se to desilo da bude, znači, na pet mesta na listiću za Huga nominovana u pet različitih kategorija. Ovaj, tako da. Znači, imala bar pet različitih stvari. Da, ali Middle Game je prilični pomak od njenog ovog do sada. Jeste, znači potpuno drugačiji pristup, potpuno drugačiji stil, i tu čak ona je iskoristila dosta... Feed, tako? Huga? Jeste o Feedu pričali? Ne, pričamo sad o Middle Game-u. Na Huga je dobio Feed? Ne, dobio, ali je bila jedne godine, znači, nominovana za Huga u pet različitih kategorija. Da. Tako da, Middle Game je potpuno drugačiji pristup i čini mi se da je ona to, da je to bilo ono koje sad ja hoću ovo da pišem za svoju dušu. Pa, radi se o alhemiji koja pokušava da preuzme svet, zavlada svetom i alhemičarima koji pokušavaju da... Svi odvratni ljudi, da. Da, koji su svi užasni ljudi. Užasni ljudi, ono kao... To je ono kao ja moram priznati, ja sam počela čitam negde ove godine u doba ove pandemije, ostalog, i kad je sve nekom bilo depresno jer nije bilo posla, ja sam mislila ću ja umreti, pojašću svoju mačku, mačka će pojesti mene, nešto tako. I i onda je počelo ovom, su pojavili se ti užasni ljudi koji zlostavljaju decu i tako to, i zlostavljaju sve ostalo, ja sam bila znači, ja ovo ne mogu. Da, i nešto vedro, pa ću da se vratim ovim ljudima. Ali u stvari alhemičari pokušavaju da manifestuju ono, početne principe univerzuma kao decu. Kao decu, da. I da onda pritom tu decu odgaje tako da služe njihovim svrhama, koje su manje više zavladati svetom bez nekog dalje elaboracije. Mislim, čemu to i kako? Kažemo, odgajaju ih, to je vrlo onako, za to što im rade, kao drži ih ono u kutijama otprilike i ono kao ko životinje hrane i vaspitavaju, ono kao, dakle, malo je mučno. I onda je jedan od tih eksperimenata u stvari bio, pošto sva ta deca inače dolaze u paru. Da, pa ih onda... Uglavnom kao brat i sestra. I, mislim, blizanci. I onda je jedan eksperiment bio da ih razdvoje pa da vide šta će da se desi. I onda se oni u stvari... I da jednog stavi u finu familiju, drugog stavi u siromašnu porodicu. Sve ono kao lepo, onako vrlo nacistički. I onda se oni tako celog života povremeno nalaze. Uspostavljaju telepatske veze, pa onda prestanu, pa i tako dalje. Da, ovo je alergija, časna reč. Nije, znaš šta, ja sam sad bila u punom autobusu, tako da ja sam na sferatu u ovoj priči. Dobro, u svakom slučaju, vidjet ćemo kako će se ovo završiti. U svakom slučaju, oni se na kraju nađu i srede alhemičare i tako dalje, a pritom se kroz celu knjigu provlače odlomci iz dečje knjige, koja kao opisuje u stvari taj alhemičarski put do tog nekog. Mislim, Svetog Graala. Svetog Graala, šta god. Kamena mudrosti, ljudsko. I šta se onda dešava? Zato što je to, mislim, Shonen Maguire koja... Ne ume da stane. Mislim, to je jako lepo napravljeno, mislim. I onda je pitala njena agentica, a što ti ne bi napisala sad tu dečju knjigu? Koji oglom se provlači. A ona je evo ti, kao već jesam. Tako da će zapravo da objavi. I to će da objavi i objavit će, mislim, još drugi nastavak. Da, pošto mi je to jako dobro prošlo, što su svi rekli, ju, vidi, ovo nije urban fantasy, znači ovo je dobro.
pošto da, ali ja se bojim da će da se to ne završi kao Naomi Novik, da će da, mislim... E ne, Naomi Novik sad piše knjigu o zlom Hogwartsu, tako da bi to će biti serijal sigurno, tako da... Vratila svojim korenima. Vratila se svojim korenima, da. Ali mislim, hoću kažem da negdje mi se čini da je to njen pokušaj da se malo izmesti iz žanra. Zabrana, da. Lepo. Koji, mislim, važi za trash. Fantasy. Zato što uglavnom jeste. Zato što uglavnom ima po 25 nastavaka i ono, trešina je, ali... Da. Koju volimo da čitamo, volimo, zato što radimo, znaš, volimo. Neko, to su knjige koje mogu da čitam. Ima knjiga koja možda ti čitaš, znaš, samo ono u engleskoj, onoj ogromnoj kući sa kaminom i onim psima velikim, lovačkim, da ih maziš, čitaš, donosi ti poslugu. A imaš nešto što čitaš ono ispod ćebeta sa lampom, ono kao... Da. E, meni se čini da je ovo njen pokušaj tako da se kao negde etablira, filmiše kao ozbiljan pisac. Mislim, to je i dalje negde žan, u smislu to jeste fantastika, ali je mnogo... Ima neke filozofske postavke, ambiciozne. Jeste, mnogo je više, da kažem, mainstream fantastika. Samo da ja vidim koliko je sati otprilike. Da... Znam, četiri nam, dobri smo. Odlično. Nećemo oteti prostor kogod da je postavljeno. Sledićemo. Šokolider, nećemo Beksu oteti prostor. Ove, bit ćemo brzi i efikasni. E sad, ako ste se pitali šta još ova žena radi u svom životu, pošto to što ove, piše 4 knjige godišnje, očigledno krajnje nedovoljno. To bi da izlazi nova svakog septembra, tačno. Da. Žena se bavi filk muzikom. I ima pitaće, četiri... Pitaće nas publika šta je to film. Da, šta je to film muzika, pitate se vi. Film muzika je greška u kucanju, u stvari, kada je u programu u nekom fanzinu za konvenciju, je jedna od kao stvari koje se dešavaju bilo kao veče folk muzike, onda je neko pogrešno otkrio film umjesto folk. I to je onda postao sinonim, to je zapravo Karin Anderson popularizala, žena Paul Andersona, kao, jeli sad, to je sad stvar. To je folk muzika sa tekstovima koji se baziraju na, pa na fandomu uglavnom, da. I to na raznim fandomima, naučnoj fantastici, fantasiju, hororu, pa čak i ono, oko filmova, serija i tako dalje. To je fanfic koji se peva od prilike, da. Slično. Ona je to negde otkrila u nekom trenutku, u nekoj konvenciji, znači to, mislim, onako simpatična priča, to, ta greška u kucanju je bila recimo 1958. na primer. I onda ima par dokumentaraca na YouTube-u, mislim, meni se ta vrsta muzike nešto nije baš stvar koja se meni sviđa, ali je kao, okej, okay, kako je to u stvari krenulo to, po hotelskim sobama na konvencijama, pa se onda malo preselilo u hodnike, pa su im onda na kraju dali kao, evo, ono, soba, pa se igrajte. Tako da je to sad postalo, sastavni deo nekih tih konvencija popularne kulture, su počele prave sobstvene konvencije. Tu ja mislim da ima dosta preseka i sa drugim nekim subkulturama, sa onim Ren Fairs i tako dalje, po Sjedinim američkim državama, renesansni, vašari, da. I da očigledno tu ima neku publiku, nekakvu. I kao što rekoh, Šon je uspela da snimi, znači ne samo da je pisala tekstove, nego je pisala i muziku, i pevala, i snimila 4 albuma. Koji mogu da se naruče, ili bar neki mogu se naruče preko njenog sajta. I samo na CD-ovi mogu da se dobiju, pošto kaže, pošto oni onako od toga ne zarađuje i ne može se cima oko organizacije. Da. Tako da je to dosta fascinantna jedna stvar. Mislim, to je dosta fascinantna subkultura, ali mislim, negde pokazuje tu njenu sklonost ka to čudnovatim američkim podkulturama i načinima na koje one funkcionišu i kako... recimo, kako se u okviru tih subkultura stvaraju raznorazne zajednice u onom baš community smislu, znači ljudi povezanih koji pomažu jedni drugima, koji... Found family, tako da. Da, to. I kako su sve te podkulture neka vrsta utočišta za te raznorazne ljude koji se ne snalaze ili ne nalaze u mainstreamu, u stvari. Tako da ja sad ne znam šta bih mogla da definitivno zaključim na temu ovoga. Znači, reč je o ženi prvo koja je stvarno toliko prolifična da ja mislim ne znam. Mislim, to je... Ne znam kojom reču bih to nazvala. Da, ono, izvratno užasno obično Stephena Kinga opisuju da je ono... Da piše nevjerovatno mnogo, mislim, ali ona izbacuje
4 knjige ne godišnje. I da to sudno. Pritom, znači ajde, ne, na stranu literarne kvaliteti, to što ona piše nije potpuno đubre, znači to ima kontinuitet, ima zaplet, ima likove, i zapravo je kvalitetnije od dosta tih serijala, mega serijala u fantasy žanru. Mislim, i mnogo je, da tako kažem, mnogo se bolje drži posle ovih 14 knjiga, recimo Oktober Day, u smislu da je i dalje prilično koherentno i prilično ima liniju priče, i znači sve to i dalje može da se pohvata i nije se raspalo na razne strane i na razne načine. Pazi, ja nisam mogla da se posjećam ko je ko, kao to je... Da. I nije, recimo, ne radi ono što rade neki drugi autori, kao što recimo Jim Butcher, koji stalno piše jednu istu Dresden knjigu, mislim, u različitom setting. Pa, ali... Jim Butcher koji, svaki koji ima tačno set koji je kao narodna poezija, ima ono stalne epitete za ove da, žene. Da, znači stalne epitete i potpuno istu strukturu u svakoj knjizi, i onda je sad ovu poslednju presekao na pola iz nekog razloga. Što je presekao ovu poslednju na pola? Pa naravno sam ljuta. Ali znači, tačno je stigao do pola svoje šemice i onda je... Presekao. Ali znači, hoću kažem, recimo, nema tu vrstu problema, i dobro, da sad ne pominjamo neke manje poznate serijale koji nikom ništa ne znače, mislim, koji onako posle tipa pete knjige se potpuno raspadnu, znači, onako, odu na sve strane i više apsolutno ni na šta ne liče. Da, držimo dobro te konce. Jako dobro, i mislim, to je stvarno onako, prilično fascinantna stvar kako i to uspeva. Mislim, ja ne znam, znači, objaviti godišnje 4 knjige, pa ne znam, bilo čega, mislim, ono, nasumičnog tapkanja po tastaturi, je, mislim, meni, deluje kao zaista hvale vrijedan poduhvat. Sad, ona kod nas nije prevođena, koliko ja znam. Ne znam da li možda će to da se promeni sad sa ovom Middle Game knjigom. Možda sa Middle Game-om, ono, kao ja sam nešto, kad je Vejvu Črnu se pojavila sa drugu fazonu, ovo bi se zapravo svidjelo tinejdžerima, jer je vrlo je ono, na taj fazon knjiga. I onda sam kao otprilike ovim nekim našim izdavačima za Young Adult bilo fazon, čitajte, ovo dobilo je, zabavno, to je dobilo neku Hugo ili nešto, nije. Dobro, nešto. Nešto, Hugo, ne bilo Lexu, ne bilo Loku, sad će me naš poštovani gospodin član, rezidentni ekspert za nagrade, ono, upucati kroz YouTube. Ko je taj gospodin? Gospodin koga nećemo imenovati. Ali nešto nije bilo interesovanje, znači to što to ima sa već 6 delova, ništa što ima 6 delova, nijedan izdavač u Srbiji neće uzeti. Dobro, i generalno, za urban fantasy na drugoj strani ne postoji interesovanje nikako. Niko živi ne objavljuje, zato što svi ti serijali bi po 20 nastavaka, to niko neće da objavljuje. Evo, to jedino bi mogu on, mislim, nekoj baš ono pulp varijanti da se pa da, taj fazon da se... To je jedino da roto štampu, ni zašto drugo, a to neko kod nas ne objavljuje. Tako da jedino Middle Game možda da ima prođu, a sad objavila će biti 2. A možda i 5. To sve što ima više od 3, ja mislim da sada izdavači naši uopšte ili uzmu pa odustamo na pola. Da. Tako da ne znam, izgleda da će domaća publika neće baš imati skoro šansu da se upozna sa njenim delom. Ono što meni takođe fascinantno jeste da recimo ti njeni urban fantasy serijali su zapravo jako, kažem, filmični. Znači, moglo bi stvarno, znači, od svakog romana se napravi po jedna sezona serije, a to se ne dešava. Pa i te serije poprilično propadaju. Mislim, urban fantasy je one da. Serije koje su postojale i koje su imali više od jedne sezone, uglavnom nisu pravljene po knjigama, tipa Grimm i ostalo. Da. A ono što je pravljeno, ono, Dresden Files ima onu jednu sezonu koja je imala vrlo malo veze sa knjigom i koja je slavno propala. A ovako imaš one tipa Bright i... Kuli Bright, što je? Bright je vežba iz kako ne praviti narativ, mislim, i kako nema neke veze, kako ono, ne graditi svet, mislim, graditi svet. Da, dobro. Znači, sad ovo je kao dan kada mi pričamo o autorki, o serijalima koju u stvari gotivimo i volimo. A mislim, imamo i spisak takođe urban fantasy stvari, na koje imamo jako mnogo primedbi. Kao što ste videli, uključujući i Bučera koji je ono... Čitam ja to i dalje. Pa svi čitamo i dalje. Sada slušam Jamesa Martisa kako mi nežno šapuće na ovu. Jedan od problema sa tim gigantskim urban fantasy serijalima je što posle nekog vremena stvarno čovek nije više siguran da li to čita zato što mu se sviđa ili je posredi stokholmski sindrom. Znači kao sad kad sam krenula imam da ga pročitam do kraja, kad god
i gde god ovaj taj kraj bio, pa ko pretekne. Šta je bilo sa ovim sporednim likom? Pa kad, on ko pretekne, bukvalno. Ko pretekne, da. I oni uporno, evo, on načito Shane McGuire, načito u October Day serijalu, samo tako ubacuje porice za dalje. Mislim, on tačno se negde provali da, eto, kao sad je nešto tako sporen usput povučeno, sad će to za dve knjige. I sad će, da, znači da priča se razvija, kao ovo je sad bilo, ne znam, zašto mama od nekih changelinga im ne da dejtuju. Da dejtuju, da. I sad, ne da im, i to je sad, to je tako kao... Nismo je pomenuli 10 knjiga. Usput, da. I onda će sad verovatno to u nekom sledećoj tamo ne, da se razjasni ta velika misterija. U decu, ono, primaju da budu na deo svitanja, ne dečije. Nešto će tu da se dešava. Ali da, što toga nije serija, zato što ima 15 knjiga i bit će ih još 5. Ono će 20, znaš, ili 30. Koliko je? Mislim da je bilo 20, pa sad stalo na 30. Mislim, niko neće praviti seriju 15, ali Netflix neće. Pa dobro, to da. Netflix hoće 10 epizoda pa da im se vrate pare. Tako da ja sumnjam da će toga biti išto, ali Middle Game će možda da bude i prevođenija. I vidjet ćemo kako će, mislim, da li uopšte to plan da se prebaci u tu neku ono malo više književnost, ili bar fantastik. I dalje ona mora da li izbacu Encrypted i Toby, mislim, jer ih nije završila, tako da... Još jedan 10 godina će ona nam da flasha. Ne, mislim, recimo, kako se nam završila urban fantasy, u stvari preko steampunka i Cherry Priest. I Cherry Priest ima recimo dva romana iz nečega što je trebalo da bude trilogija, neka vampirica lopov, ne veze. I i to je ostalo na dva romana jer izdavač nije hteo da objavi treći kao nije bilo interesovanja i to je bilo to. Mislim, tako da hoću kažem, dešava se ali retko, ali opet ona nije njoj to primarni žan. A posle 15 knjiga, da, pitanje kako i kako sad, da se zaustavi. To se već ponazio, kako... ona je već prodala sledeći 4. Do 20. je, mislim, već prodala. Ima Divno. I naslove. Divno. Tako da, eto, ako nemate što da radite, ima 15 knjiga koje možete da čitate da i koje se čitaju da. Po ljubavni vikend doma. Da, to se jako brzo čita, to se ono za jedno popodne da pročitati. Sručiti 200-300 strana, pa će kupiti. Nije neki veliki problem. I zanimljivo je, možete se vežati za likove, postoje ono dosta aktivni fandomi, fanfiction i svašta. Ja sam to pratila i mogu ti reći, posle ove poslednje bombe, ja sam vrlo zaprepašćena nedostatkom fanfictiona na određenu temu. Da, nećemo da vam otkrivamo, pošto inače svi ste na pragu da pročitate. Koji su njeni tiraži? Ne znam, Lurde, koji su njeni tiraži? Šta kaže Rabin Google? Kako se kaže tiraž na šemsku? Sold copies. Copies sold. Ne, mada ja iskreno mislim, ne mislim da ona nešto zarađuje neke ono žezane pare. Čim piše po 5 knjiga godišnje. Pa da. Pošto mora da bude produkcija velika, koliko on ima nekretnina, mora toliko računa da plaće. Ima, kao živi na nekoj, otprilike polunapuštenoj, mislim, očigledno nije napuštena neka farma, ranč neki. Imala je dve mačke, jedna mačka u Vilnu od 2018. Ne znam da li je nabavila zamensku mačku, ali kao to je to, mislim, nije... Na nekom ranču, on je ta negdje iz Kalifornije, nešto. Pa nešto, da, i dalje u Kaliforniji, ne, ali mislim... Ne mogu da izgledam. Dajmite to. Čekaj. Pusti taj tu inferiorni Google fan, bacaj! Ono što mislim iz... Ajde sad dok Jelena konsultuje... Ne otvori Twitter, ne otvori Instagram. Molim te, otvori Twitter, ne otvori Instagram. Ne Twitter, ni Instagram, ni tvoj Pornhub account, ništa. Znači, šta hoću da kažem, ja mislim da su te njene knjige isplaćene u onom smislu da se Avans vratio i da, mislim, da ona sad Da. Da, koliko to može, da. Publike koja plaća definitivno za to, Dobro, kaži mi da se identifikuje kao panseksualka i demiseksualka, to je sve cool, ali reci mi koliko si izdala kopije. A šta je demiseksualka? Demiseksualci su ti oni koji razvijaju seksualnu privlačnost za neku osobu samo nakon što je upoznaju. Znači, seksualna privlačnost se temelji na emotivnoj vezi. To jest, nije im seksualno prilična osoba koju ne poznaju samo zato što je lepa. To je to. Eto, šta smo danas ovo naučili? Sve naučili, to vidiš.
Osim što niko ne zna koristi Google. Uključujući tebe, zapravo počeš i od tebe. Ah, how do you go back on this? To djavola. Dole, pa onako. Dobro, svi nam na galer kopi sol, daj mi reci. A da se nađemo na tome da ćemo definitivno proizvesti podatak o tome koliko je knjiga Shane Maguire prodala i poslati i da ćemo to biti na vreme za ovaj izveštaj sa tribine. Da, reći ćemo vam, pošto da ne mogu da nađem ništa, ne mogu da nađem pametne informacije ovako brzo. I, dobro. Kolega Kneževiću, što je sledeće? Sledeće nedelje, 5. oktober, Westworld. I 5. oktober i Westworld. 20 godina, najsvetljeg dana. Oktober svakog ponedeljka ili opet na dve nedelje? Ne, imamo 4 tribine. Jedna, 3 su ovde, jedna je online. Šta je online? Online je neki, šta je ono? To je novembar, što mi gledaš. Ono što me gledaš je novembar. Imamo tri, jedna je online. Kao što vidite, društvo ljubitelja fantastike Lazara Kopernika i dalje savršeno organizovano u svojoj najboljoj tradiciji. I sa tim vas pozdravljamo i ne znam, čitajte ako baš nemate šta da radite u ovim pandemijskim danima, imate gomilu serijala. Ovo je pravi moment da se čita urban fantasy. Tako je, koje biste mogli pročitati. Na kraju se sve razreši, svi se uzmu ili će se uzeti nekoj 20. knjizi. A kad se uzmu, onda je to za uveka, pošto svi žive 1000 godina, onda je to stvarno za uvek. Dobra, ajde. Kraj.